Milice, hvala ti na izdvojeno vremenu, stvarno, eto, zadovoljstvo je pričati s tobom, prošla si mnogo, mnogo toga, tako da mislim da ćemo imati ovaj super razgovor i da ćemo pre svega pomoći dosta mladih i boga mi i seniorskih igrača, imaš ti što šta da kažeš, igrala si svašta, dobro sam tamo izučio, mada sam dosta i znao, tako da Oduševio si me, moram ti priznati, to je za mene bilo nešto nevjerovatno. Kad sam čitala kao da sam ja davala intervju i kao da sam ja pisala svoju knjigu koju sam htjela da napišem, u stvari koju pišem za decu, jer nevjerovatno je teme koje si započeo su za mene nevjerovatne i stvarno kao da si se družio sa mnom godinama. eto, a nismo, ne poznajemo se, Anu sam imao priliku da upoznam, tebe nisam, ali eto, upoznaćemo se uskoro, evo sad smo ovako virtualno, ovaj virtualni svijet je modern, tako da Da, to hvala je to. Bogu. Tako je. Evo ti jedno prvo pitanje koje dosta pitaju, ono kažem, sve si prošla. Sad, šta je tvoj odgovor na pitanje, šta je to potrebno kad je igrač ima kvalitet? Znači da nije nerealan, nego da ima kvalitet. Šta je to potrebno uz taj kvalitet da bi došao na neki, ajde kažemo, najveći nivo? Ti si Euroliga, svjetska prvenstva, olimpijada, pa eto da čujemo to. To je bilo učestalo pitanje. Pa znaš šta, ja mislim da šta je potrebno, talenat, volja, želja. Mi smo sigurno, Jana, ja, Jelica i brat smo rođeni, imali smo talenat, nekako rođeni talenat. Svi smo bili vanserijski sportisti i kada kažem vanserijski ne pretjerujemo uopšte zato što Jelica je bila najbolja u SFRJ, ja sam bila najbolja u Srbiji, Crnoj Gori, Ana je bila najbolja u Srbiji, zbog toga je i proglašena za najboljeg igrača Evrope, tako da uopšte nije pretjerivanje i ujedno je, ja mislim da je to rad i neka ljubav za sportom, to jest košarkom u našem slučaju, jer nas nikada otac nije oterao na teren, dao nam je loptu, kao što sam milion puta rekla, lopta je bila jedina igračka sa kojom sam se ja igrala, manje više Ana ih je imala malo više, ali moram ti priznati da sam obožavala da idem na treninge, da radim. Kad sam bila klinka već 11-12 godina, bila sam tada pionirka, trenirala sam sa pionirima, kadetima, juniorima, pa onda sa prvim timom. Nekako mi nikad nije bilo dosta, iskreno. Nikada i nikada dovoljno, jer i posle tih 3-4 treninga išla sam da igram basket na Savini u Herceg Novom do 3 ujutro, gde je tata i stavio te reflektore iznad Milan Vuković osnovne škole, ujedno i moje prve škole u kojoj sam išla. Tako da to je to, jednostavno talenat i rad. Jasno mi je, apsolutno se slažem s tobom. Sad, reci mi, otišla si kao mlada u inostranstvo, u Rusiju i koliko je sad tu bitna podrška i porodice i koliko ti je bitno da imaš mentora u tom nekom periodu, koliko god imaš kvalitet, opet to je Euroliga i jedan nivo, ja mislim da si sa 22 godine, ali tako si otišla? Jeste. Koliko je tu bitno da bi opstala i da bi, to je Jekaterinburg, je li tako, to je najbolji klub otprilike ženski u Evropi, koliko je tu potrebno da te neko podrži i da imaš i podršku i dobre prijatelje sa strane koji će ti dati prave savete u tom periodu? Pa, znaš šta, moram ti priznati da sam ja uvek imala podršku roditelja i mnogi su govorili kako je otac strog i da smo dobijale batine, ali valjda je to trebalo tako da se desi da bi, ja sve to tako gledam, neko mi zamjera na to, nikome batine nisu dobre, ali valjda je dobro donele, valjda je to bilo tako vrijeme i onda nas je to očvrsnulo, napravilo ljude od nas, napravilo sportiste. Mi smo uvek imali neizmernu podršku, jako je otac, kažem, opet bio strog, mama je uvek bila uz nas i rado sam se porodici uvek vraćala. Ja kad sam otišla u Rusiji, prva scena, neću nikad zaboraviti, -40 je bilo na jednoj velikoj zgradi u Jekaterinburgu. Otišla sam tada iz Vojvodine kao najbolji igrač i najbolji kraljevac lopti Evrolige. Najbolji strelac i najbolji kraljevac lopti, imala sam 30 poena po utakmici i 3-4 osvojene lopte, ukradene.
i otišla sam kao jedan od najboljih stranaca u tom trenutku, jedan od najvećih talenata iz Evrope. I da nisam imala porodicu u tom trenutku jer sam i prijatelje, jer sam tad sam imala fiksni telefon, oni su mi u stanu, sam imala fiksni telefon koji je bio besplatan i ja sam 12 sati provodila na telefonu i plakala. Imala sam nikad bolju sezonu, jedna od, ali ja mislim da mi je to bila najbolja sezona u karijeri, gdje smo mi tada igrali, jer sam ja otišla u januaru mesecu, mi smo tada igrali kup, nikad ne zaboraviti taj kup 16. i 18. februara na moj rođendan i bila sam najbolji igrač, nedeljama sam bila najbolji igrač utakmica i tad sam dobila 2 zlatna sata za poklon jer su Rusi toliko bili otvoreni, ljubazni, predobri, prebogati, da kad odigraš neku dobru utakmicu ili ti je rođendan, dobijaš kamere, minđuše, dijamantske minđuše, dobijaš satove zlatne, tako da za mene je to prvi susret bio, a ja sam plakala bukvalno svaki dan. Ostavila sam sve iza sebe, nikada se nisam do pre 22 godine odvojila od porodice i bilo mi je jako teško. Ali eto, mama je dolazila, mama je bila često kod mene i to me spašavalo. Mogu samo da zamislim, a reci ti meni koliko je bila razlika između igrane, igrala si ovde u velikom klubu, posle si otišla tamo, koliko je bila ta presija očekivanja kad odeš kao stranac pa se od tebe očekuje da nosiš igru, sav taj stres koji sve to nosi, opet si imala tamo i NBA igračice, koji je to pritisak i kako si to uspjevala da hendluješ, kako si iznalazila načina da se izboriš sa tim, sad porodica s jedne strane, ok, ali opet to je ono sve na terenu, pored kvaliteta naravno koji si imala. Pa znaš šta, sve zavisilo od kluba do kluba, jer i od trenera. Imala sam razne trenere i neki su vršili jako velik pritisak na mene. Ali imala sam i trenere koji su me pustili da uživam u igri, da radim to onako kako najbolje znam, sa lakoćom i da jednostavno volim to što radim. A imala sam trenere gdje su vršili takav pritisak da ja nisam znala ni gdje se nalazim ni kud udaram. Najbolji moj trener, iskreno da ti kažem, je bio prošle godine u Albaniji, koji mi se svaku utakmicu klanjao i gde sam igrala 40 minuta sa skoro 39 godina i 40 poena sam davala. Tako da on me pustio da ja uživam u tome što ja znam, što sam ja godinama trenirala, radila, stekla i to samopouzdanje i ta njegova tolika vera u mene, jer sam ja tu zaista sve promenila, mi je davala krila. I činila me jako srećnom da sam ja jednostavno letela na terenu, mada moram priznati da nije toliko ni liga teška kao i ovde u Srbiji, Bosni i tako, Crnogori ni nema nažalost liga, ali to je nešto što meni zaista ostaje u lepom sećanju i taj trener mi je nekako toliko mio i dragi, ta ekipa sa kojom sam igrala, jer to su devojke koje su me posle svake utakmice grlile, ljubile, milion puta govorile hvala, to mi se nije dešavalo do sada. Svaka ti čast što u tim godinama si uspela da igraš, opet je to nivo koji treba igrati, svaka čast. Reci mi koliko je Stefan, kad si dobila dete, koliko je sve to promenilo i perspektivu i način razmišljanja i koliko ti je dalo nova krila i mogućnost da nastaviš dalje da igraš opet tu pozitivnu energiju i da sve to izneseš. Pa znaš šta, ja sam i to spomenula milion puta do sada. 3 meseca skoro pred porođaj, pošto sam se ja oprostila od košarke, oprostila od reprezentacije, to je moja najveća greška u životu, oprostila od života, bukvalno. Imala jako loše iskustvo iza sebe, pa onda upala u drugo, jako loše izbore, ali dobro, ja kažem, sve se to dešavalo s razlogom da bi napravila od mene danas ovo što ja jesam, ali 3 meseca pred porođaj sam ja dobila, pa ne znam, neka takva energija je bila u mene da sam ja samo razmišljala kako ću ja da se vratim na teren,
da igram, da me moj sin gleda, da me moj sin prati, kao i što sam godinama gledala Ruskinja koje su se porađala sa 19-20 godina i vodile svoje majke i decu sa sobom i bukvalno bile uz njih, ali eto, one su se rano porodile da bi posle mogle da igraju, da nastave da igraju. I igrale su i odlično su igrale. A ja sam neko ko je mislio zaista da je napravio pravi izbor i mislio i pravi trenutak, ali daleko sam bila od toga. I Stefan je promenio ne samo moj život, nego i način razmišljanja i mene kao igrača na terenu i tu energiju koja je postala samo veća i još jača i bolja i po tome me narod i ljudi pamte i po tome i mi nedostajemo u reprezentaciji. Ja sam imala zaista tu želju da se vratim i da igram opet i za moj grb i za moju državu i za moj narod i za moju dušu i za porodicu i za svog sina, ali nažalost eto nisam imala prilike. U svakom slučaju napravila si nešto što mnogi sanjaju i ja u krajnjem slučaju i svi koji smo i krenuli da igramo košarku, san nam je bio da igramo za reprezentaciju, mali broj ljudi uspe u tome i svakako to treba da budeš i ponosna na to. Sad, pošto je ideja ovog live-a i prvenstveno da nekim mlađim igračima pomognemo da se usmere na neki pravi put, šta je tvoje mišljenje kad je pravi moment da se ode u inostranstvo? Ajde, ok, kvalitet tu igra bitnu ulogu, ali šta misliš da je prerano, šta misliš da je prekasno? I još jedna stvar, da ne zaboravim pa ćeš na oba pitanja, koliko misliš ako su roditelji preambiciozni da to može negativno da utiče na igrače? Pa znaš šta, ima takvih slučajeva i sve više i više roditelja koji su preambiciozni, koji liječe svoje komplekse nekako na deci, a ta deca nikako ne mogu uspeti tako. Znači, treba decu pustiti da oni sami odluče, jer ti znaš do 16. do 18. godine većina dece odustaje od košarke, od igranja, diskoteke, klubovi, škola, znaš, to je ono što ih zanima i ne može se protiv toga. To je njihova odluka i to je njihov život. Ja sam neko ko nije razmišljao uopšte ni o izlascima i evo i sada imala sam jedan period sa 17-18 godina do neke 22. 3. kad sam izlazila pomalo i valjda sam videla da ja to mogu i prestala potpuno jer evo nisam izašla 15-16 godina nikad osim kad osvojimo nešto pa me odvedu na silu i uopšte ne pijem ni tada. Jedan jedini put kad sam malo popila je bilo kad smo osvojili trostruku krunu. Nisam malo popila, nego sam pila Baileys sa 4-5 kocki leda i bilo im je svima smiješno jer su pokušavali da me napiju, a nisu mogli, nego su me samo rasplakali. Jer, eto, udarilo je opet na emocije, pošto ja sam inače poznata po tome da samo plačem, pa zašto ne bi kad malo popijem. Prvi put i to je bio posljednji put, a znaš kad je to bilo, davne, 90. Ali ne znam, nekako danas i na današnji dan je sve drugačije i ti to vidiš sam i svestan si. Deca trebaju da odluče u životu šta one žele biti, čime oni žele da se bave, jer najgore je kada se okreneš iza sebe i šta bi ja uradila da sam sa 6 godina, kao što sam počela da treniram, okrenula se iza sebe i shvatila da je sve to moje vrijeme bačeno, a toliko toga sam se odrekla u vodu jer sam odlučila sad da budem stewardesa. Jel' tako? Tako je. Da li sebe vidiš kod trenera, mislim stvarno imaš znanja i imam, sad nije da te hvalim, ali imamo jednog zajedničkog poznanika, neću sad da ga spominjem, on mi je baš to naglasio o čemu si pričala, da si ti neko ko je apsolutno 100% sportista, da nisi kap alkohola popila i to je ono što ja vjerujem da treba da se potencira i naglašava pogotovo tim mladim igračima i igračicama koji možda i ne shvate, gledaju te neke NBA zvijezde koji izlaze i šta ja znam, taj sav show koji ide oko toga, a ne shvataju koliko u stvari tu ima znoja i krvi, koliko se prolije svaki sportista, mislim ti si ta kompetentna koja to može da kaže, ajde ja sam igrao košarku na potpuno nekom drugačijem nivou po nekim drugim zemljama, ali ti si
mislim reprezentacija sve govori. Sad o tom delu koliko ima toga iza scene, šta moraš da uradiš da bi ti stvarno napravio taj rezultat i da bi na kraju i došao do toga. To ljudi ne shvataju, eto ti možeš da... Pa znaš šta, ja kad sam proglašena sa Igorem Rakočevićem kao najbolja sportistkinja Crne Gore, on je bio najbolji sportista, tad je igrao u budućnosti. Mene jedan gospodin, da ga ne imenujem sada, je rekao: Milice, samo rad, rad, rad i rad. To će te dovesti do uspeha. I ne mogu reći da ja to nisam znala, ali mogu reći da te njegove reči su mi odzvanjale često u glavi, jer i Marina je 1000 puta rekla red, rad i disciplina ili krv, suze i znoj. Ja sam često sa utakmica izlazila krvava, moja su kolena bila sva u ranama i dan danas su u ožiljcima i bila sam ponosna na sebe. Ja smatram da sportista koji nije dao 100% sebe na treningu nikad neće uspeti. Jer ja nikada nisam izašla sa terena nezadovoljna, jer sam uvek davala i više od onoga nego mogu. Davala sam 150 svojih mogućnosti, bilo to da je utakmica, trening, bilo to da je 2 minuta ili 40. Uvek sam osjećala nekako ponos, bila sam ponosna i to je ono što me teralo napred i uvek sam žela naravno da pobedim protivnika. Jasno, mislim, vidi se, apsolutno ti onako bez dlake na jeziku i sad ovo uvek direktno odgovoriš i negde i kroz one izjave i sve ovo što se proprati, to sam i video. I sad reci mi koliko misliš da je iskrenost ta dobra u sportu i koliko pomogne, a koliko odmogne da onako bez dlake na jeziku kažeš šta misliš svakom, pa ko te voli, voli, ko te ne voli, ne voli, i koliko to recimo kad odeš u inostranstvo u neke određene klubove isto može da utiče pozitivno, koliko negativno. Pa znaš šta, ja sam srećna što sam ja iskrena i otvorena i što ja ne lažem, govorim istinu i kažem onako kako jest. Mene, to sve zavisi od čoveka do čoveka. Znaš, moje društvo me voli baš zbog toga kakva jesam i meni je to sasvim dovoljno. Ovi ostali mogu da me mrze, ni ne poznaju me. Znaš kakvi su ljudi i ljudima nikad ne možemo da udovoljimo. Ja svoje prijatelje ne da volim, nego dala bi život za njih, ima ih jako malo. I bitno mi je šta oni misle. Nikad mi nije bitno šta ostali misle, jer da sam slušala druge, ja mislim da bi davno završila ili u ludnici ili 2 metra pod zemljom, a to mi nije padalo na pamet. Pomišljala sam nekoliko puta kako da skočim sa balkona, ali uvek je imalo nešto jače da me zadrži da ne skočim i nešto što mi je davalo volju i želju i još veću snagu za životom i za svim ostalim što prestoji. Evo vidite mog sina. Tako da, ćao, a javi se. Ćao Stefane. Ćao. Izvini što smo ti uzeli mamu na 1 sat vremena, nadam se da ćeš nam oprostiti. Tako da to sam ti sve rekla, jednostavno to je život i ja smatram da s ovim što pričam istinu, da sam ispravna, a drugi mogu da me vole i da me ne vole, da mi zameraju i da mi ne zameraju, uopšte me to ne dotiče, niti slušam druge priče, niti se time bavim, uvek sam išla za onim useju, u mleko tamo ljubav, ajde. Uvek sam išla za onim useju svoje kljuse, živi svoj život, ne zanima te kako ljudi žive i najbitnije mi je najbitnije mi je da sam ja srećna i ja želim svima da su dobro. Znači nikome ne želim zlo, nikome ne želim, ne znam ti, nije ono najgore, samo nek su dalje od mene, nek su srećni. Tako je, apsolutno. Pa mislim ja mislim da ti i nisi svesna koliko si postigla u stvari, koliko svojim nekim i primjerom i tom iskrenošću i mladim igračima pomažeš. Mislim, ovako kad ja gledam iz svoje perspektive, ti to možda i ne shvatiš, tako da drugačije kad neko drugi to sa strane gleda, ko možda nije napravio uspeh kao što si ti napravila, pa to onda dobija i tu pravu vrednost. Pa mislim, a ovo sad,
svakakvih ljudi ima, vidiš i sama, recimo i Đoković koji pravi tolike rezultate, pa imaš negativnih komentara na im se napravi neka loša stvar. Tužno je što uopšte komentarišu nešto. Tužno je što neko ima pravo uopšte da ga stavi u usta. Znači, to je čovek koji je najbolji na svetu, sportista, znači on je primer svakom sportisti kako treba da se radi. To je taj rad, red i disciplina i on je broj 1. Znači, sama reč broj 1 dovodi čoveka do toga da samo ćuti. Nema pravo uopšte da komentariše bilo šta o Novaku Đokoviću. I sve što je uradio je iznad svakog nivoa. Čovek vrlo dobro zna šta radi, kako, na koji način. I vanserijski je igrač i čovek i svaka mu čast. Ma to, ja samo taj primjer navodim jer kad takvu jednu ličnost, a i mnogo manji uspjeh je mnogo teško postići, a kamoli tako nešto, tako da verovatno ne treba apsolutno to što si rekla, ne treba ni obraćati neku pažnju na bilo kakve, ok, konstruktivni, negativan komentar, on je dobar da bi ti pomogao kao kritika, ali dobro, idemo dalje, evo ja sam i neka pitanja sam otprilike, pošto nisam novinar, tako da nadam se da se dobro snalazim u ovoj ulozi. A reci ti meni, ishrana, koliko je ona bitna po tvom mišljenju, recimo mene to mnogo zanima i trudim se koliko god mogu da se hranim zdravo, koliko misliš da je to bitno u karijeri sportiste i pogotovo u nekoj kasnijem dijelu, pa ta neka istezanja, posvećenost svom tijelu, to sve mladi igrači možda i ne shvate na vreme. Pa znaš šta, toliko je to sve uznapredovalo da je danas najbitnije da se mi istežemo, u stvari da se istegnemo pre i posle treninga, jer vada istežeš mišiće i mišići ti nekako duže traju, tijelo. Ja sam imala tu sreću da igram gimnastiku, da treniram gimnastiku kad sam bila klinka, pa i dan danas mogu da uradim i zvijezdu, i špagu, i salto, i zato sam se na utakmicama i na treninzima brže vraćala nego što sam padala. Nije to za mene bilo ništa. Šta hoćeš, hoćeš kod mene? Čekaj mini, ajde ti moraš da ideš dole. Evo, izvinjavam se na smetnjama, Stefan je kod mene. Hoćeš telefon da gledaš nešto? Hoćeš mama da pričamo? Ćao Stefane. Tako da deca sada trebaju to vrlo ozbiljno da shvate. Mada moram ti priznati da ja nisam znala šta je istezanje dok nisam otišla u Beopetrol. Znači sa 20 godina niti je bilo ikakve potrebe za tim. Nisam se nikada u životu povredila. Zato još dan danas trajem. Ali to je sve stvar trenera. Mi smo imali Mi smo imali sreću da nas je otac spremao, u stvari ja prvenstveno, i da je znao posao. On, kakav god da je, otac je napravio mene i Anu, a kad je napravio Anu i mene, a napravio još mali milion ostalih igrača od čuvene nekadašnje najbolje igračice, od Brankice Hadžović preko Jelene i Jovane Pašić, Jelene Vučetić, koje su reprezentativke Crne Gore sada, i da ne nabrajam ostale i Crne Gore i Srbije. Znači, otac je znao kako se radi, imao je talent da proceni igrača i ako igrač ne zna da trči, on je znao maksimum da izvuče iz njega. Tako da tu mu ne može niko osporiti ništa i za to mu ne može niko ništa reći. Joca mi je inače pričao, znaš o kome se radi, neću nikog da spominjem u ovom live, tako da on mi je dosta pričao i dok su radili u Vojvodini u reprezentaciji, bio mu je tamo, tako da znam otprilike kako je radio, tako da... Što se tiče ishrane, ja nikada nisam imala problem s tim. Što se tiče ishrane, ja nikada nisam imala problem s tim, zato što jednostavno znala sam zdravo da se hranim i samo da jedem ono što je domaće, što je kuvano, salate, čorbe, od pasulja, kupusa, boranije, graška i naravno tu stoji meso, ja obožavam meso, teletinu najviše i piletinu, mada da iskreno kažem čvarke i kobasici, slaninicu i to mi je znači vrh. Mogu to da pojedem, ali svinjetinu, jagnjetinu i ostale životinje ne jedem, tako da mislim da mnogo toga zavisi od ishrane, pogotovo na današnji dan, kada
eto, ljudi izmisle pa postanu vegani, vegetarijanci, tako da ne znam, mislim da je jednostavno da možeš sve da jedeš u normalnim količinama, normalno neko vreme i da paziš, naravno da ne jedeš puno. Sad još jedna stvar, znam da si igrala u Libanu, ali tako igrala si neki turnir i gde si igrala tačno u Aziji, ne znam sad tačno sve, van Evrope si igrala. Jesam, igrala sam, sad ću ti reći, u Tarsusu i igrala sam u Bejrutu. Znam, u Rijadiju, dok sam tamo bio u Libanu, znam da si ti u jedno vreme u tom periodu došla i da je bila pomama oko tebe tamo. Jesam, bila sam tamo i moram ti priznati da sam se oduševila. Ne samo prvo Tarsusom i ljudima tamo i Libanom, generalno Bejrutom, ljudima. Ja ne znam šta je sa tim ljudima tamo, ali oni su mene dočekali u jednoj i drugoj državi kao kraljicu. Toliko su, ja sam njima rekla, ovamo toliko godina se ratuje, ovamo isto tako situacija ista. Ne znam, ja kažem, očigledno da ste vi, da nešto je tu zbog toga, zato što ste vi tako dobri. Oni su mene prihvatili kao da sam ja njihova, kao da sam ja 100 godina tu. Mi smo posle Tarsusa otišli u Saraju, u Dubaji, jednom 20 km od Dubaja, jedan mali grad, u stvari nije mali grad, ima, ne znam, nije nekoliko miliona stanovnika, ali tu sam im bila potrebna na turnir, ja sam bila oduševljena i kako su me prihvatili, kako su sa mnom. Znači, to je bilo moje jedno od najljepših iskustava što se tiče uopšte nekog kluba, nekih klubova, isto kao što sam sa Bejrutom otišla u Istanbul na turnir, ali vidiš to, da sve se dešava sa razlogom i tako sam ja i posle ovoga svega izabrala, i kad sam se oprostila od košarke, izabrala da odem u meni dva najlepša grada, ne grada samo, nego sa najdivnijim ljudima i najlepšim iskustvima koje sam ja imala. Jeste, slažem se s tobom, ja sam imao priliku isto da igram i u Libanu i po tim nekim azijskim zemljama i totalno je drugačija neka koncepcija i košarke i drugačiji način razmišljanja. Ja ono što sam osjetio da nema te neke stegnutosti u Evropi je dosta to, bar ovo što sam ja negde iskusio je sistemski, tamo je mnogo više slobode. Sad reci mi koja je, po tvojom mišljenju, ajde ti si tamo bila dominantna, ali za nekog stranca koji dođe i od koga se sve očekuje recimo, to je meni uvek bilo neko pitanje koje sam i sebi samom postavljao, a opet u Evropi možda je malo manje očekivanja ako si recimo igraš u Srbiji pa si jedan od 12, sad ne pričamo za igrače tvog kalibra, nego neke igrače koji su možda malo manje kvaliteta, pa koja je po tvom mišljenju razlika u toj samoj presiji, u očekivanjima? Pa da ti iskreno kažem, moram te tu razočarati, u Evropi kad odeš, katastrofa je šta očekuju od tebe. Znači, i tretiraju te kao potrošna roba, razumeš? Ako se povrediš, mrš, puj pike, ne važi, ne zanima ih. Dok si tu, izrabljivanje do iznemoglosti, to je to. Ja kad sam imala iskustva, vidiš, imala sam potpuno suprotna iskustva. Ovdje je trener govorio 40 minuta, igraj, šutiraj, prolazi. A kad sam bila u Tarsusu, oni su, znači, me pustili da radim šta hoću, gledali me, raširenih očiju i ovamo, ali potpuno dva druga trenera, drugačija iskustva. Uživala sam, trudila sam se što sam više mogla, mada je tu jako teško, jer totalno su i dva drugačija tima. Ovdje je tim gde devojke, jednostavno to je nivo, ne znam kako da ti objasnim, nivo nekog kluba u Srbiji koji je 5. 6. ne znam ni ko sad igra u Srbiji, uopšte nisam obaveštena, niti me nešto zanima, ali baš je jako loš nivo, nema košarke. Te devojke koje su otišle u taj grad Saraj, jednu informaciju ću ti reći, jedna devojka ima 36 godina, prvi put je izašla uopšte van države, tako da potpuno su dve različite kako zemlje, tako klubovi, timovi, ali ljudi su isti, valjda, ne znam, ljudi sa dušom. Ja sam zaljubljena u tu kulturu, u te ljude, u njihovo srce.
ne znam. Tako da, eto, to je ono što sam odgovorila sam ti na pitanje. Jednostavno drugačije je, Evropa je, znaš, do iznemoglosti. Da, znaš, pogotovo... Kaos, pakao i ispraznit ćemo te, iskoristit ćemo te dokle god možemo. A kad odeš negde, barem moja iskustva druga su totalno drugačija, tako da tu je jednostavno sve, znaš, ono, koliko možeš, do tvojih mogućnosti, nemoj preko. A ovamo je sve preko, zato ima toliko povreda, toliko povređenih cura, toliko cura koje su odustale od košarke. To je potpuno... Sad, to bukvalno identičan odgovor kao što si ti rekla. Imao sam priliku da u Libanu igram sa Ramel Kari, on igra u Panathinaikos ranije. Ja sam ga pitao otkud ti, došao si ovde. Dobro, on je tada, ajde kažeš, imao jedno 35-36 godina. Kaže, on je sa 32 već krenuo da igra po tim zemljama. Upravo, eto, da sad ne ponavljam, potpuno identičan odgovor je dao. Rekao je, dosta je bilo Evrope, hoću da sačuvam tijelo i ovde mi je stvarno uživanje, tako da... A šta bi recimo sad nekom mladom igraču koji ima, hajde kaži 20, 21 godinu, 22, nekog, hajde kažemo, malo srednjeg kvaliteta, da, znači ima kvalitet da igra profesionalnu košarku i kad je na nekom trouglu da nastavi u Evropi, da ode na školovanje u Ameriku ili recimo da krene da igra po Aziji ili po, ne znamo, Australija, Južna Amerika, neke lige koje nisu toliko eksponirane. Pa, znaš šta, ja nikad ne bih predložila Ameriku, moram ti priznati, pogotovo ne koledž, jer u koledž ideš samo tamo, rijetko ko uspjeva, niko nije uspeo od Evrope, to ne postoji igrač da ga ja znam da je uspeo da je iz Evrope, da je otišao na koledž. Znači da je izašao kao vrhunski sportista. Ja sam dobila u jednom trenutku, slagaću te koliko godina sam imala, 17, 18, možda je to bio period gdje si trebao, pa jeste da se odlučiš da li da igraš na koledž ili ne. Nekoliko poziva i ja mislim da te čak ugovore i imam još kod kuće u Herceg Novom i nikada mi nije padalo na pamet da idem tamo jer sam zaista negdje u sebi mislila da ništa od mene ne može tamo biti jer Amerika te može samo progutati. I ne bi to nikada ni preporučila našim djevojkama jer opet kažem da nijedna djevojka nije uspjela. To je istina. Tako da bi preporučila da se ide, ali znaš šta, moram ti priznati jednu stvar, da kad si negdje između kvalitet, znaš, onda to nije to, onda to nije ni kvalitet. Kad si jedan srednji, osrednji igrač, onda ideš, poznaš, igraš druge lige, uzimaš 1.500 eura samo da odeš negdje da nešto uzmeš i to je u stvari za naše devojke kojih ima skoro sada 90% spas. Ali i kad si srednji igrač, znaš šta je to? Nije to ništa. I gledaj još jednu stvar, ljudi ne shvataju da u košarci sad kad nekome kažeš 1.500 eura, pogotovo u sredini u kojoj živimo, reći to je wow, ali stvarno ljudi misle da je ta košarka laka, a toliko odricanja ima i toliko stresa ima da to uopšte nije naivno, mislim ti sama znaš, tako da apsolutno treba, mislim, pametno postupiti. Misliš da je škola možda u tom momentu pravi izbor za te igrače, neke koji su, ajde kažemo, ili igračice koji su negde između kvaliteta? Pa znaš šta, da ti kažem, ne mislim tako iskreno, da su htjele da se bave školom, bavile bi se. Jasno. Ali smatram da je to jedini spas za njih. Znaš, zato što ako su se one odlučile da idu u Evropi negdje da igraju u tim drugim ligama, ima i baš dosta. To je jedni spas. Iako 1.500 eura ne zvuči veliko, ali je veliko, ogromno, pogotovo ovdje u našim uslovima. Ima dosta igračica koji znam, koji žive od toga, koji su srećne, zadovoljne i baš mi je drago. Ali u Evropi to nije ništa. Znaš, ako oni tamo nemaju strani hranu, ti malo možeš da uštediš, jer skup je život. Jako skup jedno vrijeme. Ja sam zarađivala i ogromne pare i male pare, pa i sa ogromnim parama nisi mogao da živiš kao sada što možeš sa manjim određenim. Ali dobro sada, sad znaš da ceniš sve što si imao pre, znaš sada da ceniš, u stvari trebao si tada.
i da razmisliš mnogo više, Ja, da razmišljaš i da razmišljaš o budućnosti, a ne o trenutnoj situaciji. jasno mi je, slažem se s tobom, apsolutno. Lakše je malo kad si iskusniji, kad pokupiš neko iskustvo i kad ne reaguješ na prvu loptu nego kad si mlad igrač, to je negde i prirodno, mislim. Ali teško je to mladom igraču i objasniti, tako da. A reci mi način na samog treninga, da li misliš da treningu treba pristupati kao utakmici ili da možda negde treba ne štedeti se, ali negde možda pametnije, kako bi sad iz ove perspektive savjetovala recimo igrači samo od 23, 4, 5 godina, ne mislim na one mlade od igračima 17, 18 ili uvek treba ići punim gasom pa naravno voditi. Znaš šta, kad mene to pitaš koja nikada nije izašla sa terena, da nije dala 100% sebe, onda ću ti ja odgovoriti isto ono što sam ja cijeli život radila. Zaboravila sam da ti spomenem jednu važnu stvar, a to je da kad si talenat i kad imaš talenta, trebaš da imaš dobrog menadžera. Jer ja sam imala tu nesreću da nema menadžera, da su mene i menadžeri zeznuli, pokrali, ja ne znamo, bivši partneri. Tako da, stvarno, ja nisam nikada imala sreće, ali uspela sam da pobedim mnogo toga. Ali savjetujem devojkama i roditeljima da nađu pravog menadžera za svoju decu, pogotovo ako deci imaju talenta, jer to može jednostavno moja sestra od prvog dana našla pravog menadžera koji je trebao i da bude moj menadžer, ali ja sam se odlučila za jednog totalno drugog i pogrešila. Tako da ona je znala jednostavno koji je njen put, pravac, on joj je pokazao i on je uspio sve što je naumio kao i ona. Tako da jako mi je drago što je ona imala njega u sebe i mislim da je to jedna važna karika u našim životima, životima sportista. Tako da to je jednostavno neka... Ja mislim da tu trebaš imati malo i sreće, da ti iskreno kažem. Znaš, ja sam imala u jednom trenutku... Šta si me pitao? Vezano sad je meni stao mozak, vezano za ovo inostranstvo i onda smo zadnje pričali za mlade igračice, šta im savjetuješ? Ma ne, to smo već rekli, nego mislila sam da si me nešto drugo sada pitao. To smo već rekli, znači ja savjetujem decu, roditelje, da im to non stop pričaju, ako vide talenat u njima, da treniraju 100%, ne možeš ti tu da štediš i kalkulišeš. Moja sestra je totalno drugi tip, smešno mi je kad kažem štediš i kalkulišeš, ona cijeli život štedi i kalkuliše i to je tako stalno govori zezas. Dok sam ja neko ko padne 10 puta na utakmicu i ona dođe posle utakmice i kaže jao Mike, ti nisi normalna, ja se ne bi nikad toliko puta bacila. I umirem od smeha, evo i sada kada razmišljam o tome i kao da mi njene reči odzvanjaju u glavi. Mike, ti nisi normalna, ja se nikada ne bi toliko puta bacila. Ja kažem, pa da, Ana, ti igraš glavom, a ja igram srcem. Ali ne bi ja tu ništa promijenila, ja bi opet igrala ovako, jer to sam ja sam takav tip igrača i ako sam srećna što osvojim 3 lopte i nije bitno što je onaj tamo dao 50 poena, svi govore kad ja osvojim lopte, ooo, Milice, i to je u stvari ono što sam ja i obožavala da radim. Mene otac terao, govorio da uzmem loptu, da sam najbolja i da mi niko ne može ništa i da me niko ne može zaustaviti i davala sam i Hemofarmu, i Partizanu, i Zvezdi, i po 50, 60 i 70 poena i nikome nije, bila sam nezaustavljiva. Znači, imala sam svakakve nadimke, imena i novinari su mi često davali jako lijepe nadimke, ali moram ti priznati da mi nikada nije bilo bitno da dam poene koliko mi je bilo bitno da osvojim lopte. Tako da... Za tim si igrala i... Jeste. To je mogla sam da dajem poene, ali nikad mi nije bio cilj. Pogotovo posljednjih godina, kad sam ja stasala u jednog vrhunskog sportistu i jednog vrhunskog borca, onda mi je bilo bitnije da osvojim 4-5 lopti nego da dam 30 poena. Jasno. A reci mi gdje ti je najlepše bilo da igraš?
Pa znaš šta, uvek sam govorila da je to Istanbul, Istanbul baš volim i osjećam se kao kod kuće, tako da, ali imala sam sada prelepa iskustva, rekla sam ti, i u Albaniji, i u Bejrutu, i u Siriji, tako da nisam igrala cele sezone, išla sam samo na turnire, ali neka to bude Albanija i Bešiktaš i Istanbul, mislim Turska. Fenomenalno, stvarno, imala si karijeru za poželjeti samo. A reci mi, ko ti je recimo, evo meni sad šta pada na pamet, protiv kakvih tipova igrača ti je bilo najteže da igraš? Pa joj, pa nije mi nikad bilo teško da igram. Nikad nisam ja to smatrala da je za mene ima neke prepreke. Ja sam igrala srcem i onda kad igraš srcem nikad ne razmišljaš ja ovo je nezgodan igrač, težak ili levoruk ili igraš, tako da nisam nikada imala, obožavala sam da igram na primjer protiv Amerike i to su 2 utakmice koje sam imala u karijeri i moram ti priznati da sam uživala u tome. Uživala sam kad ja protiv Amerike osvojim 7 lopti, ukradem 7 lopti, to je za mene najveći uspjeh, razumeš? To nije što smo mi pobedili ili ne znam nije osvojili medalju. Evo, kad ti odigraš vrhunski i zezneš igrače, tolike, velike, koji su osvojili sve na svetu što se može osvojiti, to ti uspeh. Zato i si pobednik. A reci mi, svaka čast, eto, nemam šta da ti dodam, a reci mi koja je razlika u atletskim predispozicijama između tih igračica i evropskih, hajde da kažeš, i to recimo kad si otišla u Jekaterinburg, koja je bila razlika između tih američkih tamo igračica što su igrali, ne znam ko je sve bio, ona Diana Taurasi, Liza Leslie, ne znam ko je dolazio od tih famoznih imena. Pa znaš šta, moram ti priznati, nema ko nije, ali nenormalna je razlika. To su sve monstrumi od igrača, tako da ne znam šta bi ti rekla. Mada znaš šta, crnci inače imaju, znaš i sam, mislim, takve predispozicije, ali Amerikanke su, kako da ti objasnim, to su životinje. Jasno. Tako da moraš da ideš. Sad jedan komentar, pa ne mogu da verujem šta komentariše ovaj error, ja ne znam je li ovo žensko ili muško, Bože mi pomozi, odluči se za ekavicu ili jekavicu, jebem ti život kad nekome i to smeta. O majko moja, smiješno mi je. Izvinjavam se, eto ne mogu se odlučiti pošto sam iz Crne Gore, ali sam u Beogradu. Pa eto da mi ne zameri ovaj error 830. Izvinjavam ti se. Tako da pričali smo o predispozicijama da Amerikanci, generalno crnkinje, Amerikanke imaju takve predispozicije da to jednostavno gledaš i uživaš. Onda moraš na glavu da igraš i to je to. Tako je, ali dobro, svi, znaš koliko smo mi srećni, zato što mi smo rekli da smo mi jedina reprezentacija koja je Ameriku namučila 3/4 i tako da 4/4 smo izgubili 20-30 razlike, ali da je to bitno, ali kada jednu Ameriku takvu koja je 3 puta jača od tebe i bolja ima takve predispozicije, onda namučiš ih i jednostavno si ponosan. Mi smo trebali da budemo pobednici, trebali smo i da osvojimo i evropsko zlato i olimpijsku bronzu, jer smo mi to zaslužili i to je bio tim za sva vremena. Bilo je uživanje gledati, iskreno da ti budem, i vidi se razlika i kod tebe i kod svih igračica, bar kod većine kad se igra za reprezentaciju nego kad se igra za tim. To je nekako potpuno srce je tu, bar ono što gledam, ajde ja nisam imao priliku tu da igram, ali to se vidi, apsolutno. Reci mi još, evo, šta bi na kraju mogla da poručiš za sve te mlade igrače koji se bore da negde nađu klub, da se pronađu u tom košarkaškom svijetu, da budu prosto na nekom nivou. Koja bi tvoja poruka za sve, ajde recimo između 16-17 kad je taj najkritičniji period, pa na ovo nadalje?
Pa znaš šta, ja bih rekla da ne odustaju od košarke, nebitno je da li je to košarka, da ne odustaju od sporta, jer sport ih može mnogo toga lepog donijeti. Znaš, to li putovanja, poznanstva, drugi ljudi, nekako druge države, timovi, klubovi, sve, generalno sve. Ne volim kada mi neko kaže sutra, kad sam počela s kampom, evo 4. godina, ove godine, nažalost, zbog covida nismo ni mogli da održimo kamp, odustali smo već na početku, jer nije meni u interesu uopšte da uzimam, pogotovo u ovakvoj situaciji, ljudima novac. Ja sam to i htjela da nekako na početku uradim, da ne znam, da nađem sponzor, da sponzori omoguće deci koje želi da budu na tom kampu da plati za njih. Ali nisam uspela, naravno, ne može ništa dobro ni da uspe. Volela bih da ovo što rade i što su započeli shvate ozbiljno i nebitno je, to ću reći što govorim deci na kamp, nebitno je čime se deca bave, uopšte koji je sport, šta rade, šta su odlučili, da slede svoje snove i da veruju u sebe. Ja imam jednu fenomenalnu tetovažu, jer te rečenice uvijek kad mi je bilo teško, naučila sam je davno, i uvijek se setim. U svakom svom porazu ja sam vidjela trag svoje pobjede i kada je gotovo, za mene je tek počelo. Tako da, kada je god gotovo, tek nešto drugo počinje. Na onom kraju tunela uvijek ima to svetlo kojeg sam ja čekala i dočekala. Tako da ne bi voljela da ljudi, da deca bace sve te godine treniranja, jer je to odricanje, to je novac, treba da budu zahvalni svojim roditeljima. Ja uvek to govorim svoje deci, budite zahvalni. Vi nosite patike od 30-20 hiljada, a ja sam nosila 3 broja veće patike jer nismo imali novca da kupimo. Morate svako jutro kad se probudite da kažete i ocu i majici: hvala vam mama i hvala ti tata. Jer to je nešto najlepše. Mi imamo svoje roditelje, kogod ih ima, i treba da bude zahvalan Bogu na njima, jer to je naša porodica, mi treba da je poštujemo, da ih volimo najviše na svijetu, jer nam jedino oni, isključivo oni, najviše žele dobro. Niko više. Milice, sve se slažem, eto, apsolutno, pogotovo ovo za roditelje koji su nam oslonac, kakvi god oni bili, što kažeš, oni su naši i bez njih ništa ne bi napravili. Tako da mislim da svi moramo, nekad i prođeš kroz te kritične periode kad misliš da ti porodica odmaže, ali u stvari uvek ti pomaže, bar želi ti najbolje i to je ono što najbitnije. Ima 1000 pitanja, neću puno da ti dalje oduzimam vreme, hvala ti još jednom puno što si odvojila svoje vreme i pored Stefana da napravimo ovaj jedan razgovor, nadam se da ti je bilo ok i da pre svega možemo malo mladim igračima i osobama nevezano za sport da prenesemo tvoje iskustvo, tako da hvala ti još jednom puno i bit će prilike, nadam se, da opet ovako nešto napravimo. Pa hvala i tebi, bilo mi je zadovoljstvo, želim da pozdravim sve ljude koji su nas večeras gledali. Verujte mi da ne čitamo loše komentare, samo one lepe, da se ne trudite da nešto loše napišete, jer to nikome uopšte nije bitno. Bitno je uvek zapada za oko mnogo više ono što je lepo, ono što je iz ljubavi, iz srca. Vola bi da pozdravim sve koji su pisali, mojih prijatelja ima ovde, da vam kažem da vas volim, da je moje srce veliko, kao kuća, zato što ste moja velika podrška i hvala vam puno što ste nas slušali. Ljubim vas i volim i pišite nam ako želite da nastavimo dalje razgovor ovih dana. Milice, čao. Ćao. Hvala ti.